Ćao svima ljudi, Siner ovdje. Danas igramo Minecraft, epizoda 3. U prošloj epizodi smo napravili kuću, a u današnjoj bismo trebali da dovršimo kuću. Tako da idem ja odmah po drva. To je ono dosta. Ovo sigurno neće biti dosta drva. 55, to je ono dosta. To će ići ovako. Spoljašnji jedan red. Might not rest now. Biži na spavanje, biži na spavanje. Ova vrata ne stoje kako treba. Tako mi uđe creeper, Ovo je za sada. Ovo gotovo. Ovdje još je rupice, nema rupice, ne. Da se mobi stvorio čak. Da ćemo mi napraviti lestve, pa lijepo da dođemo do gore pa da osvjetimo. Niko se nije stvario, dobro. Opa. Neka pičina velika, opa, bato, wow. Pogled ti to. Mi ćemo ne pustimo vodu. Nima odaje. Eno ga tamo. Pogledajte vi ljudi koliko je ovo. Ovo je burac. Dobre, živ sam. Živ sam, dobre. Opa, vidio Irona, gledaj Irona. I ja. Dva endermana. Dobro, endermani su bezopasni, jedino ako ih pogledaš. Brate, ovdje Irona ima dosta. Samo daj. To buraz. Amo, evo imamo dana. Bakar. Koliko ih ima? 2 zombija. Što strano. Za skinera. To je to. Konačno smo našli Iron, posle ono 10 godina, evo sad imam 20, super bugat. Konačno ono. Isto. Sad imam ženom.
Pa to ovi zombi vide na 10 km, ono. Je i blizu, taman. Koliko je? Ma da se obogatimo. 2000 years later. Sada stavimo 8 i sve ostaje. Tako se peče. Koliko god hoće. Sada da napravim još više čestova. Ao, koliko je brže, čoveč. Pogledaj ovo. Koliko je brže samo je pakača. Hteo sam da napravimo cobblestone generator, da, to sam hteo i prošle epizode, ali eto nisam stigao, tako da ćemo u ovoj epizodi napraviti cobblestone generator. Biće onaj najjednostavniji. Znači, ovdje je cobblestone, ovdje je voda i ovdje je lava. Cobblestone farma, oniše. Dobro, napravili smo to, aj sad da napravimo beskonačni izvor vode ovdje. Sad idemo napraviti kak se zove nether portal. To ovako nekako napraviti, ne znam ja. Evo počemo. Na teži način ćemo. Sad. Eto.
flint and steel. Imam kući flinta. Pa ćemo doći na to. Imam boju da opremam krevet. Dosta smo napravili u ovoj epizodi, tako da... Dosta smo cobblestone farmu, odličnu farmu, sugarcane farmu, kuću smo napravili, sad je nedak portal, tako da svašta smo napravili. I jedan flint. Tako, tako. Sad idemo da upalimo nether portal. Ko zna, možda bude i dobar spawn. Možda. Sebe zapalit nego portal. Ja. Au, basalt. Basalt. Tiče ovog glowstone-a. Sada ćemo napraviti za životinje. Sada ću malo kopati cobblestone-a i to je to. Dosta. Ajde, napravimo onaj stone cutter. I gdje je? Ugalj. 5 uglja. Nemo. Promijenimo unutra. Koliko lave na uglju. A sad ćemo napraviti kavez za životinje, kao što su ovce, svinje, znači sve krave. Da, to je to. Ovdje gore ne znam šta bi mogli staviti. Iskreno da vam kažem, ali vidit ćemo kasnije. Kasnije u serijalu nešto ćemo staviti, možda enchanting table ili tako nešto. Ovo se završilo, treba mi ovo i ovo. Tako, ne. Cut. Nisam trebao peći ovo. Dobro. Kao dekoracija. Eto, malo lepše da bude. Sada ovako i ovdje, eto ga, unkater.
Hrane. To će da bude, na primjer, negdje malo dalje. Može ovdje. Ja imam Pinky, ali Pinky je posebna vrsta ovce. Pinky, brate, Pinky ne možemo staviti među onim belim ovcama, realno. Realno. Tipa staviš rozu ovcu među bele ovce, nema što tako. Ti Pinky je tako da diskriminišeš. Niža klasa, vi ste niža klasa, Pinky je za vas carski krvi, a ovo su kao neki ono preskučki. Ajde. Zato što nemam sedlo za konja. Da, isto ja kažem B, ali me ništa ne pita. Ajde. Koliko su spore ove ovce, čoveče. To nije normalno koliko su spore. Pogledaj. Treba jedno 5 sati da bi došlo do tamo. Sada mi treba za krave. Ali pre toga mi treba hrana, ali ja ne hrane, šteta. Ništa, ješćemo lacentu. Sad krave mogu biti... Bravo! Kravice! Mu! Dođi kod tate. Neće ti ja ništa. Neću te povrediti. Gdje je ova treća? A ima njih dosta. Dođi ti. Dođite kod tatice. Ajmo. Jep. Ajmo. Ajde bre, alo. Iskonto. Svinje nam i nisu nešto potrebne. Ajde, upadajte. Evo, stigli su. Brzo su ih stigli. Mislio sam da će potrebati. Upadajte. Došli. Dobrodošli. Dobrodošli. Sad. Mislim da je to za ovu epizodu.
Hvala vam ljudi što ste gledali današnju epizodu Minecrafta. Obavezno bacite like i subscribe, a mi se uvidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!